5-5. Koja mi je omiljena boja? To je 4. A, to ne znam. To mi nikad nisi rekla u životu. Jesam? Nisi. Jesam. Jesam, nego ti me ne složaš. Žuta. A pročitao si! Ma gde sam pročitao si, luda? Pročitao si, 100%. Nisam! Gledaj žuto ovo sve oko nas. Pročitao. Žut je zid. Ha? Sladak on je. Kao ti. Kao ti. Hvala. Brži. Mamu mu jebe. Čekaj, konju, gde si? Čekaj da ga zoomiram. Konjino? To što radi, to znači da će da pođe na tebe. Šta što radi? To? A ti znaš? Da. Pa, znači ti si konj. Kao ti si konj. Da. Da. Beš, neću to ubaciti, ko će to ubaciti? I pozdrav svima, ovde je Ćira, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu ćemo snimati sa devojkom ko koga bolje poznaje. Znači, ona će postaviti meni pitanja, ja ću da postavim njoj pitanja i vidjet ćemo ko koga bolje poznaje. Tako da ljudi, obavezno razvalite like, subscribeujte se na kanal, idemo na 80.000, ko se subscribeuje dobije pozdrav u sljedećem klipu. Tako da sad ćemo da krenemo da postavljamo pitanja i da vidimo ko koga bolje poznaje. Znači, vidjet ćemo da li ćeš da pogodiš neka pitanja. Neka pitanja su malo, u stvari, laka su. Kod mene su laka pitanja, a si ti teška pitanja. A te nisi teška ko bog? Nije. A teška 100%. A nis. Vidjet ćemo. Znači, prvo pitanje ja ću njoj postaviti, pa ćeš ti meni. Koliko sam visok? 178. 178. Ja ne znam, brate, koliko sam ja visok. 178. 170, pa dobro, 170, 8, 180, ja kažem. Dobro. 2 cm gore, dobro. Ali rekao si mi 170. Ali dobro, ali možda nije ni 178, možda 179, možda sam sad porasao, ja si ti rekao to pre 2 mjeseca. Ali dobro, pogodila sam. Pa ja si ti to rekao pre 2 mjeseca. Pa pogodila sam. Pa to je negde tu. To će se protumači onako. 1-0 za mene. Gotovo, 1-0 za tebe. Da. Dobre, znači pogodila je, ajde. Da. Dobro, šta sam porasao za 2 mjeseca. Kad sam to rekao? Ajde. Sa koliko godina sam krenula da treniram futbal? Cringe. Da. Sa 8? Ne. Ne, stani, znam. Sa 5-6 godina. A što da ba... A rekli smo nema teška pitanja. Pa pričala sam ti. 6 godina, znam. Rekla si mi. Pa rekla si mi sa 6. Nisam ti rekla. Rekla si mi. Nisam ti rekla. Sa 6 godina. Ne. Šta? Sa 10. Sa 10. Sa 10? Ne. Nego? Jeste sa 10, ali ne važi se to. Ja kažem sa 10 i jes. Ne može. Ne znam. Dobre, ja ulazim za tebe. Da. Koliko imam suba trenutno? A moraš u brojku, ljudi, zna ona koliko imam suba, tačno ovako. 72.500... Koliko? 63. 563. Ali dobro, ne mora tačno u sub. Mora u sub, sad ćemo da vidimo. Sad ćemo da vidimo. Ljudi, subscribeujte se da omaši ovo pitanje. Svi, brgo! 556. A dobro. Dobro, mašala si za 4, za 5 suba si omaša. Koliko si rekla? Matematika 0. Koliko si rekla? 563 si rekla. 560. Sam rekla? Znači za 7 si omašala. A dobro, ali dobro, potrebala si, javi ga. 500 si rekla, 560, ali to je blizu. Dobro, ne razi. 2-0 za tebe. Javi ga. Ajde sad ti. Kad sam rođena? Ajde. To mi je rekla milion puta, inače ja datume ne pamtim, datume rođenja, toliko, ali mislim da znam. 1000 puta sam. 500 puta si mi rekla, htio sam da kažem 500 puta si mi rekla. Ajde, počujem. Decembar 15. Da. Jeste? Ja i ne znam. To je to, znači 1-1. 2-1. Ja kradem. Moram da kradem, jebi ga. Dobre. Poslednji klip koji sam izbacio.
stoni tenis. A što? A ja tebi dajem laka pitanja. A sve znam. Nije što mi daješ. Nije, znaš, djavola. Znam sve. Dobre, 3-1. Da. 3-1 za tebe. Kad smo prvi put krenuli da pričamo, ti i ja. Ne zna se. Ne mora datum tačno, nego mjesec. Koji mjesec? A brate, a teška pitanja. Jesu? Nisu. Jesu. Krenuli smo pre... Mart? Da. Možda da? Čet! Ja pogodio, a lupio sam. Lupio sam, možda da. A dobro, pogodio sam. 3-2. Da. 3-2, da. Ajde sad ti. Kako mi se zvala prva devojka? Katja. Katarina. Nije. Šta bre nije? Nije. Nije. Ozbiljno? Ne fejkuj. A dobro, tu sam se ja malo sjedao. Trebao sam simpatija, kao da se neko... Pa dobro, kada će sve. 4-2. Dobro. Aj. Da li sam nekad lomila neki deo tela? Lomila neki deo tela. Da li sam slomila nešto? Ja si ruku. I nogu. Ne. Da? Ruku i nogu? Ne. Znam da si ruku. Da. A sad za dalje ne znam. Da. To je to. A koju? A koju? A vidiš sad, hoćeš da skemaš da ja izgubim poen. Ne, ruku si. Neki deo tela. Znači, deo tela je ruka. Ali si rekla tačno u broju. Koju ruku, ajde? Pa levo. Da. Ja sve ubao. Evo sam ubao, a znao sam da si je lomila. 4-4. Aha, 4-3. Ajde. 4-3, dobro. Šta najviše volim da jedem? Ajde. Znaš što posto? Pa ti voliš sve da jedeš. A šta najviše volim? Pečenje. Pečenje? Da. Al' koje? Kao koje, ono nije pečenje. Sve voliš. Nije pečenje. Jagnjetinu. Ne. Dobro, mislim, volim da jedem jagnjetinu, ali nije to to. Ćevape, nešto. Ne znam. Da, ćevape. Ne. Da. Ne laži. Ajde la. Ne fejkuj. Pobedit će me 100%. Ne fejkuj. Dobro, ali mešano meso, ali dobro, to ćemo da prihvatim. Pa to je to. Pa da. Znači, 5-4. Ja pobedila. 5-4. Ne, ti pobedila, ali pročitaj ti. Kako 5-4? Pa tu, 5-4, sad će biti 5-5. A, pogodim. A ti si promašio... Prvo pitanje... Nema veze, nema veze, ajde. Dobro. 5-5. Koja mi je omiljena boja? 5-4. A, to ne znam, to mi nikad nisi rekla u životu. Jesam? Nisi. Jesam. Jesam, nego ti me ne složaš. Žuta. A pročitao si! Pročitao. Ma gde sam pročitao si, luda? Pročitao si, 100%. Nisam! Gledaj, žuto ovo sve oko nas. Pročitao. Žut je zid. Ma žut zid, pogledaj. Pa šta, ako je žut zid? Ja lupio. Ja gledam žuto, žuto. Da, da, da. Nisam, pa gdje sam pročitao? Pa piše mi. Pa šta si pisao? Pa ne znam. Da ne bude da fejkam posle kao. Menjam. Da, da, da. Dobro je, 5-5. Nije, 5-4 je. 5-5. 5-4. Hoće da vidiš u edit 5-5. Ali ti si prvi... Dobro, prvi razred napisala. Pa da, to je 10 godina. Ja znam kao. Ne znam, 5-4. Znači, izgubio sam. I ja sam pobedila. Da. Treba da te bijemo, ne da te grožiš. Da, ne znam datum rođenja. Šalim se, to sam potrebao. Ništa ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Ako vam se svidio ovaj klip, razvalite like, subscribe-ujte se na kanal. Tu sam snimao sa devojkom ko koga bolje poznaje. Nadam se da vam se svidio i da ste uživali u klipu, a mi se vidimo u sljedećem. Pozdrav! Ćao! Pročitala si? Ne. Jesi? Majko mi nisam. Dobro. I pozdrav svima, ovdje Ćira, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu... Ne valja. I pozdrav svima, ovdje Ćira, dobrodošli u novi klip. U ovom klipu ćemo snimati sa devojkom S devojkom. I pozdrav svima, ovdje Ćira, dobrodošli u novi klip.